jsem jako lepom. Zazisano. Zato sam upravo ja, jedan od ljudi koji će predstaviti Srbiju, koji će predstaviti Srbiju u novogodišnjem Eurosongu, koji se događa u zaista, zaista prelepoj Albaniji. Podom toga želim da kažem da su nas ovde u Albaniji jako lepo prihvatili i želim da pozdravim sve naše ljude u domovini. I sada u mom prvom televizijskom obraćanju želim samo da kažem da se zahvalim Ministarstvu kulture Republike Srbije, koje nas je predložilo Skupštini Srbije, koja nas je usvojila na prethodnoj sednici, gde smo upravo mi ti koji će predstavljati Srbiju na ovogodišnjem Eurosongu, a usvojili su nas dvotrećinskom većinom i ja tu dvotrećinsku većinu pozdravljam. Ova jedna trećina koja nije glasala za nas možda jede govna direktno što je. Ono što sam zaista također hteo kažem, jeste da, mislim, želim da kažem da želim da pozdravim naše ljude u dijaspori, posebno naše ljude u Švajcarskoj, kojima sam posvetio svoju pesmu Moja malena iz Sengalena, koja je zaista čestno veliki hit. Te ću je sada i otpevati jedan deo, čestno ima. Ti si bila moja malena iz Sengalena, a ja sam bio tvoj miš. Jednom ti predložio da se složimo i da se vratimo u Niš. A nismo stigli ni do Innsbrucka, a ti me izbruka. Se rekao refren. Moj je život Gruzija, ti bogato udata, a ja Gobuzija. Također želim da pozdravim sve naše ljude u Švedskoj, u Göteborgu, kojima sam posvetio svoju pesmu Pomozi Bože, pomozi Getar Bože, koja je zaista dobro sjajna. I sada bih samo želeo, imao bih jedan intiman moment, samo da kažem ovom kamerom, evo, da li znaju. Camiro? Camiro? Camiro, sir? Sir? Put the Camiro on my face, please? Camiro? Ništa, ovaj šiptar ne razume, pešta. Camiro! Ovi, nema bot. Halo! Halo! Može samo kamera na lice malo da mu se zna. Šta problem? Mirditar, samo se skloni. Thank you. A, da, vrlo vidim. Ja da ne. Želim da pozdravim moju devojku Anđeliju, zvanu Jenny, koja sada sve ovo gleda sa svojima u blogovcu. Također bih želeo samo da joj kažem, Jenny, ljubavi moja Jenny, kada pobedim ovde, oženit ću te, ženi. Ja sam ovde na njihovom braniku, odavde iz Đirokastre,
Sve vas fajta brani tamo šatro rokere u foteljama koji sedite. Ljubavi, jer gledaš mužića, mužića, ljubavi. Bubice, volim te, bubice, e, sine! Uspjeli smo kure tatino, sine! Ljubite tata u kurence, mama! Evo
duša! Dođi da se izviniš. Izvini se. Znači, hajde te, brate, znači, izvini što sam rekao, bivši dečko. Ne, stvarno znaš, molim da preteruješ, ajde. Ajde, zbog svega, zbog situacije, bivši. Mislim, nije bivši. Znači, ja vam prijedem! Ti mi reci, Rade Jovoviću. Svi za jednog! Jedan za sviju! Ne, brate! Another four songs will be performed by Cyprus, Norway, Portugal and Republic of Kosovo.